uspeh svi kao jedan. Za uvek tim smo vredan, heroji Gorma smo mi, najbolji drugovi. Računa se na nas, u nama leži spas. Heroji postali smo, oluju jašemo. Uz tebe vetar, vatra, led, to naš je sve. Samo mi, Gormiti, zauvek branimo Gor. Gormiti. Havok, možda si Gormit poput mene, ali ipak ću te uništiti. Misliš da me plaše tvoje vragolaste taktike? Hajde, Trek. Vi ste noviti, morate da prihvatite da ste gotovi. Siguran si, vetroviti? Naš sledeći pokret će vas potpuno oduvati. Kamen, papir, makaze! Kamen! To! Ponovo smo pobedili! Mi smo kamen, papir, makaze, kraljevi! Ponovo smo izgubili. Ne mogu da verujem da smo ponovo izgubili. Zefire, kako si znao da ću iskoristiti kamen? Uvek odabereš kamen, Havok. Dosta više papir, kamen, makaze, molim vas. Dosadno mi je. Stvarno? Nekako mi se dopada da budem ovde i igram igre umesto što bih bio okružen mračnim silama zla. Međutim, bilo bi lepo da povremeno pobedim. Nisam ni pomišljao da ću ovo reći, ali slažem se sa Rifom. Otkako su mračne sile prestale da nas napadaju, biti vesnik više nije tako zabavno. Momci, ne zloslutite. Upravo smo stvorili novi Elestar. A? Ej, nešto se događa. Ptica zloslutnica! Kakva je to energija? Nikada nisam video ništa slično. To je alfa energija, ali to je nemoguće. Kakva energija? Alfa, najdrevniji oblik energije. Trebalo bi da je davno nestala. Izgleda mi kao poziv u pomoć. Pa, ako je ovo poziv, bilo bi nepristojno da se ne odazovemo. Ne diraj! Ne znamo ništa o alfa energiji. Ne znamo šta bi moglo da se dogodi novom Elestaru. Znate, toliko mi je dosadno da ću je dotaći da bih saznao. Slažem se, ne može da bude toliko loše. To nije suština. I ništa. Stvarno? Dakle, ko je od vas spreman za još jednu igru kamen, papir, makaze. Stomu gromova! Gde smo? Ne tamo gde smo bili malo pre. Nisam znala da nešto ovako postoji na Gormu. Tako je divlje. Pogledajte ono. Mislite da je jestivo? Pazi! Mislim da si ti mogao da budeš pojeden. Zar ne, gosen Medenjaku? Gosen Medenjaku! Šta radiš ovde, gosen... Ti nisi Medenjak! Varalica! Drugari, prestanite da se izmotavate i smirite se na trenutak. Za tobom! Hej, opušteno. Mi smo vesnici Gorma, ne zaboravite. Ničeg se ne plašimo. Leteći Borko goni! To je alfa energija. Svuda je oko nas. Osjećam je. Ispričat ćeš nam sve o tome. U Mekatornju. Tražio sam pustolovinu, ali ostanak bi bio šašav. Prizovimo super zveri i krenimo kući. Ovde se sve napaja alfa energijom, a mi ne znamo kako da je usmerimo, dakle... Ne možemo da se vratimo? Pa, ja neću samo da čekam da se nešto konačno dogodi. Ovo mesto ima sjajan osjećaj za vreme. Došlo je odande.
Zotobo! Pogledajte ono! Šta je to? To je alfa energija. I svetluca poput našeg Elestara. Poziv u pomoć je sigurno došao odatle. Da li si sigurna? Izgleda mi napušteno. Svi u zaklon! Zna li neko ko su ta dva super ogromna, ultra moćna i mega borbena momka? Možda su gospodari, ali kakvi gospodari? Pogledajte, onaj zlatni nešto štiti. Nikada neću predati titansko srce. Znaš da ne mogu da dozvolim eklipsionima da seju haos svuda po Gormu. Red mora da se održava. Da. Gormu je potreban red solar kada bi uravnotežio haos eklipsiona. I jednom sam na to pristao, nekada davno. Ali znaš šta? Predomislio sam se. Haos će vladati. Dobro, izgleda da su solarci pozitivci, a eklipsioni su negativci. Mislim da smo svi shvatili zbog ogromnih zlih rogova. Osjećam da je predmet koji Solark štiti izuzetno moćan. Emituje alfa energiju. Nije prekasno, Eglose. Još uvek možeš da se spaseš pre nego što te moji vitezovi Solarka prognaju. Tvoji vitezovi te neće spasti ovog puta. Postarao sam se za to. Sad mi predaj srce. Razaranje. Omekšao si Sole. Umeđu vremenu skupljao sam energiju koja mi je sada neophodna. Vreme je da odstupiš, Sole. Haos će napokon zavladati. Izgleda da će negativac pobediti. Ne, ako ga zaustavimo. Hajdemo! Rife, siguran si da je to dobra ideja? Ne! Hej ti! Zašto ne zadirkuješ nekog... ko nije tvoje veličine? Šta? Vidi. Ko je to stigao? Bebice vesnici Gorma su ovde za divno čudo. Imate sreće. Imam igračkice koje će vas zabaviti. Svoje dronokse. Vreme je za igru. Igrajmo našu omiljenu igru. Zvekni Gornijana! Kakvi su to stvorovi? Nemam pojma šta su, ali jedno znam. Dokrajčit će nas. Sredimo ih! A sada, gde smo ono stali? O, da. Jadniče, uporno si pokušavao da zaštitiš srce, a ja umalo da te uništim jednom za svagda. Ha! Siloviti davan! Šiper udar! Drugari, moramo nešto da učinimo. Šta još možemo?
Narukvice ih nisu ni okreznule. Pa, izgleda da je ovaj put stvarno kraj. Bolje nego da gledam kako gubiš 1000 puta za redom u onoj glupavoj igri.